pa real life. Ne slušaj me šta govori. Pozdrav mi si ugo. Bere, tam! Ajmo, deki! Bravo, bre! Tako je! To je to, deki! Odlično! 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 Bravo! Bravo! Deki, da ovdje nam ne rešemo, prošli smo dalje. Ali to nećemo. Ali to nećemo. Ajmo, deki! Imaš ruku, brate, celo izolovan. Bravo, bre! Tako je! Bravo! Bravo! Završavaj, nemoj da čekaš ništa! To je to! Bravo, deki! To je to, deki! Radi ono što si malo pre radio, da mu s tomi će biti. Nećeš to da radi. Može to. Povuci samo i to je to. Povuci to je to!